Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas nastavljamo opet da kuvamo naše azijsko-kinesko jelo i opet jedan jednostavan recept koji je prilog, a ne zamisljiv je. Pored onog bamija što smo pravili, nas je drugi prilog, a to je riža. Bami su rezanci, nas je riža. Sprema se gotovo identično, ali ću vam ja ovako korak po korak pokazati kako. Naravno da može to bude i glavno jelo, ako se doda još mesa i još ponešto, uglavnom jedno jaje ide od gore. A ovo sad pravimo onako jednostavno ponaški da bude kao prilog. A to će vam sve trebati da kompletirate ona sva jela. Šta nam je potrebno? Potrebno nam je par jaja, potrebno nam je malo šunke, može pizza šunka neka, bilo kakva, potreban nam je jedan praziluk, vok i potreban nam je pirinač. Sad ja ovde imam stari pirinač, kao i ono što smo imali da treba da budu stari rezanci. Ovo je pirinač koji je kuvan juče, ili ga možete skuvati, a ovo je konkretno basmati. On se kuva kad provri voda 9 minuta u slanoj vodi i onda ga poklopite 15 minuta, u stvari odsedite vodu i poklopite 15 minuta da se on potpari. I to je sve. Posle toga, kad se prohladi, bude jako lijepo rastresiti, dobar je prilog. Naravno da može i ovako da se jede kao prilog, ali danas pravimo nasi. I to je stari pirinač, znači od juče ili... Bitno je da se onako prosuši, zato što će to ići posle u wok. I kao i oni rezanci, ovo mora da vam bude suvo da bi mogli da ga pražimo. Toliko o pirinču, znate kako se priprema. Sad, što se tiče praziluka, njega ćemo iseći na... onako na fine, tanke. Što tanje, to lepše, ukusnije. Ako imate prljav praziluk, to se vidi ovde, a prljav je svaki, najbolje možete da ga presečete na pola, ovako uzduž. I onda ga lijepo isperete ovako pod vodom, kad ga rastvorite. Možete sve lijepo da se ovako, kako se zove, zemlja ili peska, to se lijepo opere. Drugi način je da iseckate i onda to stavite u cetku i pod mlaznom vode isperete. Ja ću ga sad ovako, pošto sam ga presekla. Ovo je isto dobro da uradite ranije. Ja ću ga sad malo ovako prosušiti krpom, jer bitno je jako da vam ne bude ništa to mokro, kako bi mogli da dinstate, da pržite u stvari na uvijek. I sad seckamo, što finije to lepše, bolje će ukus biti, ali ako ne volite može i krupnije. Ima kineskih jela koje ćemo praviti, to je azijski, ja ovo kažem kineski, a poslije će me Kinezi linčovati, reći da nije to tako. Ima tih azijskih kineskih jela kojima se baš ide onako na krupno i to su moja omiljena, a pravit ćemo jedno jelo od povrća. Gde ono baš idu onako dobre komadeške i nema tu problema sa seckanjem. Inače, moje iskustvo je što se tiče ove kuhinje, a ja je jako volim i čisto pravim i moji gosti je vole. Čak i moji gosti koji ne vole neko povrće ili nešto i koji su skeptični, onako malo gledaju sa strane i oni se oduševaju tim ukusom i onako uglavnom se ljudima sve svidi. Naravno da svako ima svog favorita. Ali još nisam imala nekog da je rekao, ah, to se meni uopšte ništa ne sviđa. Naravno, kao i u svakoj zemlji, prilagođeno je podnevlju i razlikuje se kad naručite Kineza, ne znam, u Evropi je drugačije od onog Kineza u Americi, Australiji ili gde već. Ova šunka, ja sad imam ovu najobičniju pizza šunku. Vi koju volite, imam ovo jedno pakovanje 200 grama, a koliko ćete staviti, to zavisi od vas koliko imate u kući, koliko ste pripremili, koliko imate pirinča. Ja ovde sad sam skuvala 3 deci pirinča i kad je on narastao, stavite koliko toga ima kad je nabubrilo.
Znači, ovo iseckamo onako na rezance, žilijen, jel? Kako bi kuvar rekao. I sad krećemo. Treba nam ono naše ulje koje smo pravili. Dodamo u wok i krenemo da pečemo, da se dobro ugreje. Za to vrijeme dok se ulje greje, izlupamo jaja. Koliko jaja ćete staviti, opet i to je na vama. Ako volite više, vi stavite više, manje. Ja sad za ovaj imam 3 jajeta. Malo mi je vatra jak. 3 jajeta ću da izbućkam. Onako, i ono ide kao za kajganu u ovo. Odmah lok. Onda. I sad ćemo to onako mešati. Ja sam uzela okušta pića da budem kao prava kineska kuhinja. Mada mogu da vam kažem da mislim sa šta pićima ova jaja najbolje isprže. I onako se naprave kao rezančići. Znači, bitno je kad ih ubacite u ulje, da ih mešate, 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 da budu onako baš, da se razbiju. Evo ga. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Evo, ovako izgledaju jaja. Znači, budu baš onako kao mrvice. I sada ćemo na ta jaja dodati našu rižu. I dobro propražiti sve zajedno. Samo mešamo da se ono lijepo prži, skuva. Potom dodamo naš praziluk. Isto tako izmešamo. Vidjet ćete, ako vam nedostaje ulja, dodajte još ulja, da vam bude lakše. Važno je da vam ne hvata. Ono će malo hvatati ovako dole, ali ništa se ne brinite, to ništa nije strašno. To mu baš daje onaj šmekić specifičan. I samo mišamo, mišamo, mišamo. Sad već je ovaj lukić, to je prazilu, kom počinje da miriši. Sad prazilu da miriši. Onda ide šunkica unutra. I tako jedna 5 minuta nam treba da nam se to sve lijepo izdinska, da se ova šunka razdvoji. Malo ovako varijacom razdvojite ako niste onako prstima. Uglavnom sada ovo pržimo. Mješanje, mješanje, mješanje. I uopšte nije problem ako vam malo dole uvati, osjetit ćete onaj kvari ništa ukus. Sad bi bilo dobro ono kao što, ne znam, to sam vam već objasnila onako, hop, hop da prevrćim ko Kinezi, ali ne znam, ne sam školovala. Dobro je ovako. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno, znači 5-10 minuta, koliko vas ne mrzi da mešate, upržite taj pirin. Znači, idemo da serviramo. Vidite kako čas posla gotovo. Ja ću ga staviti ovdje na oval. Čisto da prezentujem kako izgleda. I malo naravno okolo prospem kao i obično. Pirinčane polja. Nasi kao prilog. Pirinač sa prazilukom i malo šunkice. Još jedan kineski prilog u našoj korak po korak kuhinjici. Nadam se da ste vidjeli da je to jako lako i da uopšte nije nikakav problem. Ima malo kuvanja tog pirinča, ali možeš misliti kao da je to nešto. I sad ću ja naravno ovo ovako vruće da probam i da se upečem kao i obično. Ali bit ću pametno, uzet ću jako malo. A, divan miris. Et nekako je drugačiji ovaj pirinač kad se tako isprži malo na ulju.
štogod lepo. Dobra je slanoća. Vi dok mešate možete da proverite da li vam je dovoljno slano da dodate soli, a po potrebi. Mada, ja znam kako kuvam pirinač, sa testom mi je malo teže, ali pirinač uvek mi je dovoljno slan. Toliko za sad, za ovaj put. Pa ćemo praviti još. Sad idemo sve komplikovanije i komplikovanije, jel tako? Ali isplati se. Toliko za sad od mene za ovaj put. Hvala vam što me gledate. Podelite recept na Facebooku. Meni to puno znači. Puno vas volim. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.